Zdravo svima, ja sam Milena i jedan deo Duo preduzimanje. Ovde smo zato što smo moja koleginica i prijateljica Ivana i ja želele da damo prostor nekim fenomenalnim ženama koje su preduzele nešto značajno u svom životu i tim inspirisale nas da imaju prostora da ispričaju nešto o tome što rade i tome što vole i što ih vodi. Ovaj put danas sa nama je Bojana Brkić, koja je iza Boja Porcelana brenda, jednog prelepog biznisa koji već 5 godina, ako se ne varam, jako lepo funkcioniše i raste u Beogradu, u Srbiji. I ja sad prepuštam Ivani pod da ona malo nešto ispriča o Bojanu. Hvala Milena, zdravo svima i dobrodošli u našu 5. epizodu. Šta reći o Bojani na početku? Pre svega ja sam stekla utisak da je Bojana jedna nesvakidašnja žena. Ona je dizajnerka, ručno izrađuje posuđe i predmete od najfinijeg porcelana. Bojana se takođe bavi edukacijom, Bojana je i mentorka i Bojana je još puno toga. Ono o čemu ćemo mi danas najviše pričati jesu izazovi s kojima se Bojana srela na svom životnom i preduzetničkom putu i o tome kako ih je ona prevazišla. Bojana, dobrodošla i molim te, ako sam zaboravila da spomenem neku od tvojih uloga, ti me slobodno dopuni. Ćao devojke, hvala vam puno na pozivu. Kad me Milena pozvala, baš sam se obradovala jer sam se nekako setila, to je zapamtila sam neki naš susret u našoj staroj radnji koji je bio slučajan, ali je nekako prerastao u par sati razgovora. I kad me pozvala, ja sam odmah znala ko je. Mislim, nekako kao, aha, ćao. Tako da, hvala vam što ste me pozvale. Pa ja mislim, ništa ne bih dodala. Malo mi je i ovo previše u najavi. Prosto, hvala. Dobrodošla, nama je jako drago što si tu. Ja sam se stvarno jako iznenadila, pošto naš susret je bio pre 3-4 godine, recimo, i ja ne znam da smo se nazvali posle toga srele. Sad ja sam od tada pratila neki tvoj put i znala svašta o tebi, ali prosto nismo imali prilike da popričamo posle toga, tako da stvarno nisam očekivala da ćeš mi se setiti i stvarno se jako lepo osjećam zbog toga. Da, sećam se ja lepih susreta, onako neki kao kad hoćeš sve da kažeš, a nemaš vremena. Jeste, baš da tako bilo. I to je strava. Jako si počastvovan osjećam, hvala ti. U suštini, pošto nekako jako puno stvari smo i mogli da saznamo o tebi, dobro, iz tog našeg razgovora koji smo nekad davno imale, ali i sa interneta i dosta malo zapravo smo uspjeli da saznamo o tome ko je Boja pre porcelana, odnosno čime si se ti bavila i kako je došlo do toga da uđeš u ovu priču i zašto. Tako da vola bi malo više da čujemo o tome. Pa, mislim, pričali smo mi tu priču, iako meni ona nije bila nešto prijatno na početku, ali Rade, moj partner, je insistirao da kao ispričamo realnu priču kakva jeste i nekako sam ja bila strašno nesigurna na samom početku, kao aha, pa šta tu koga zanima ko sam ja? Mislim, ja i dalje stojim iza toga, zato što ja mislim da ja kao ličnost nisam toliko bitna koliko je bitno ono što mi radimo svi tu zajedno i nekako se trudim da osim ovih razgovora, koji mislim da su bitni, prosto svoju neku privatnost držim takvom kakva jeste. Ali pre Boje, ne znam, probala sam svašta sam radila. Studirala sam kineski jezik i književnost ovde u Beogradu i to mi je nekako bilo, sad kad pričamo o tome, jeste neki deo nekog života koji mi se čini da je bio jako davno. Znaš, kad u životu imaš neke etape, pa sad si na jednom putu, onda si napravila veliki zaokret, pa ti se to čini kao, aha, pa da, pa i to sam i ja bila. Posle toga sam bila godinu dana u Kini i to mi je bilo onako jako zanimljivo iskustvo, zato što nekako kad odeš mlad daleko i u drugu kulturu, ništa ti drugo ne preostaje nego da se snalaziš. Šta možeš, šta znaš. Posle toga sam se malo probala u kao ono što sam ja zamišljala da je biznis. Mislim, jako sam pogrešila, ali je strava iskustvo bilo.
Zato što sam tamo radila za jednu firmu iz Srbije, sam radila prevode. Radili smo simultane prevode, išli smo na sajmove. I onda sam se zaposlila u toj firmi ovde. Oni su sarađivali s Kinom. Mislim, to je bilo onako sa jedne strane potpuni promašaj, jer ja uopšte nisam bila iz te priče, a sa druge strane je bila jedna divna škola, škola za ono šta ne želim da radim. I to je možda bitnija škola nego ona, kako kažem, ta škola nam pomogne da lakše nađemo ono što želimo da radimo ili u čemu smo dobri, mada to u čemu smo dobri sigurno smo u više stvari dobri, osim u jednoj. A onda je strava da probaš tokom života, tokom tih etapa, da se isprobavaš u raznim stvarima, zato što, mislim, ja sa 20, to jest u 20 sam drugačija bila nego kada sam bila u svojim 30, a sada u 40 je potpuno neka druga priča. Prosto nekako životno iskustvo i sve, i veštine, i znanja, i psihologija u međuljudskim odnosima dosta idu u tvoju korist, što si starije. Tako da sam tu radila možda godinu i po dana i više nisam mogla i to mi je bilo onako kao jedna odluka na koju sam jako ponosna. Da mislim da kad nešto doguramo do jedne crte da više ne možemo, tu je jako bitno da imamo podršku okoline, da to više ne moramo da radimo. Zato što kad su loši poslovi i loša okruženja, često zaboravimo da je to izbor. Prosto, to je meni uvijek bilo jako zanimljivo, zato što svako od nas se našao u nekom poslu koji je bez veze i gde su ljudi bez veze i da mi prosto nismo meč tu. Ali jako lako je, mislim, samo prestanemo to da radimo. Ali često kad smo u svemu tome, onda te brige od čega ću da živim, kako ću plaćam stan, to nas nekako pritisne sa svih strana i tu smo. I to može da potraje jako dugo. Ja sada imala sreću, mama mi je pomogla i rekla je, ok, evo ja ću ti pomognem finansijski dok ne nađeš sledeći posao. I to je meni onako rasteretilo me, ali ja sam umeđu vremenu, u stvari sam uvek kad pogledam unazad radila uvek dva posla. Jedan je bio taj kao što sam mislila da je kao posao, a drugi je bilo nešto što volim. I u stvari sam sve vreme držala časove engleskog. To je bila neka moja, kako bih rekla, jedna sigurna tačka gde sam radila nešto što sam stvarno verovala da ima smisla. Sam prosto pomagala ljudima da prevaziđu strahove i da neko svoje znanje ili malo povise ili ga modeluju ili prosto da vide, aha, pa vidi, ja to mogu. Znači, što je, mislim, jako velik problem da se stalno uporno ljudima govori, a naročito mladima, da nešto ne mogu, da nisu dovoljno dobri. Da pa nemoj ti tu, budi ti, sedi ti tu. Ne mrde. Meni je to nekako mi je neprihvatljivo. Zato što, mislim, kao samo odeš i probaš. Mislim, znaš, možda nećeš iz prve uspeti, ali možda iz druge, petog puta, 10. ćeš da uspeš. Tako da sam ja tako paralelno držala časove engleskog i onda sam se zaposlila u Berlicu u školi jezika i tu sam provela jednih fenomenalnih, pa ne znam, 4-5 godina, tako nešto. I tu mi je bilo super. A najveći razlog zašto mi je bilo super je da sam dobila slobodu da unutar tog sistema ja vodim neku, nazovi svoju malu firmu. I to je bilo onako win-win i za mene i za njih. Jer sam imala klijente koji su bili poslovni ljudi i radila sam najviše sa, ne znam, direktorima, nekim baticama. Pa da. Izazov za sebe, da. Ne, ali super je zato što tu nekako možeš da nekako izoštriš te veštine kako razgovaraš s tim ljudima. Ja te ljude nikad pre nisam u životu videla. Ko je direktor banke? I šta ja imam da pričam s njim. Ali onda nekako demistifikuješ sve to i vidiš da su to najobičniji ljudi, najobičnije žene i muškarci koji rade taj svoj posao i to je samo jedna njihova uloga. Mislim, oni svi imaju neke svoje muke, neke svoje porodice. Tako da je to nekako bilo strava. I uporedo sa svim tim, ja sam nekako sve vreme išla u atelje. Imala sam jedan atelje koji sam dugo godina iznajmljivala, pa onda neki drugi i to je opet, kako kažem,
paralelni život nekog paralelnog života. Kao imam jedan dnevni posao, imam pored još jedan i imam ovo i treće. I to mi je bilo, kako kad tu sam nalazila mir, zato što i taj rad sa ljudima, kad provedeš 8 sati, 10 sati pričajući aktivno sa ljudima, treba ti neki... Apsolutno. Treba ti mir, mislim, ako ste vas dve stalno u komunikaciji, onda umete da cenite isto. Tako je. To je meni bilo najlepše svih tih godina pre nego što sam formalizovala ovo kao posao, jeste to da odem u taj atelje i tako u toj tišini radim nešto rukama. Mislim, to je sve bilo suprotno od onog šta sam radila po ceo dan. I možda mi je to bilo uvijek zanimljivo, zato što mi je nekako pravilo... Balansiralo, da. I ta ravnoteža u stvari ti kaže, vidiš, imaš i ovo, možeš... U stvari uvek lepo vidjeti da uvek postoji još neki način i još neki put. Ne moraju uvek da budu drastični neki rezovi, što mislim da dosta ljudi nekako i to im je govoreno danas kao preseci. Mislim, nekad se zahteva onako jasan rez, jer mislim je suština da zaštitimo sebe. A ako, kako kažem, ako volimo to što radimo i uživamo, možda to nije najidealniji posao, ali onda nekako lagano prelazimo, kap po kap, da pređe na ovaj drugi tas. Tako da sam ja manje više se tako kretala u tim vodama edukacije, dugo godina, i to je deo i veliki deo moje ličnosti i to mi baš prija. Mislim, ne nedostaje mi zato što mislim da sam se mnogo istrošila u tom. I živela si tu svoju... Preaktivnom, da. I onda sam negde to početkom 30-ih odlučila da, mislim, to je tako bilo neuhvatljivo, ali ta moja odluka je tada bila kao, ja ću sad da se bavim porcelanom. Ali to je ostalo na tome u početku, ali ja se sećam te svoje jasne odluke da kao krenem ja to da radim. I onda sam tako radila svašta sa porcelanom i to je sve bilo u nekom podrumu u ateljeu koji sam iznajmljivala. Ali ja sam to isto nekako, mislim, ja sam takva, ja kao krenem to da radim, ja idem svaki dan od do. I ja svaki dan to radim. Disciplina. Ključ. Mislim, bar u mom slučaju, kao ideš svaki dan. Mislim da u većini slučajeva, da. Pa, verovatno. Znaš, to kao ideš svaki dan i to radiš i ja sam tu lagano razvijala nešto. To je potpuno bilo onako u magli, ali par godina posle, možda 4 godine posle toga, mislim, umeđu vremenu sam dobila dete i to je nekako veliki preokret i tu se, bar u mom slučaju, se dosta stvari iskristalisalo. Znaš, kao, mnogo ti bude jasnije šta želiš, šta ne želiš, šta želiš da trpiš, šta uopšte ne želiš da trpiš. I tako nekako prođe kroz to sito. Jel imaš malo vremena u suštini? Da. Moraš prioritete da izabereš. Da. Malo vremena je kao, gde ću ja sad ova 2 sata što imam free da potrošim? I onda sam našla neki atelje blizu stana gde smo živjeli i onda sam tako išla opet u to moje happy place, da samo nešto tu malo radim. Pa onda dođe rade sa ćerkom, kolicima, pa onda ja izađem i onda idem u šetnju. I mislim, tako je bilo. Imala sam podršku da, jer sam bila super posle toga kad se vratim. Znaš kao, sve može, ajde. I onda smo Radi i ja odlučili 2016. da uđemo u taj prostor u Zeckoj koji je on našao u oglasima. I meni je tada bilo, mislim, baš velika frka, zato što je bio veliki rizik. Pa gde ćemo, pa kako ćemo, pa ja to ne znam, pa ja to nikad nisam radila. I onda prosto smo se odlučili kao, ajde, možemo mi to. I u stvari inicijalna ideja je bila da to bude nekako moj prostor. Nije uopšte bio plan da će to da bude prodavnica, da ćemo time da se bavimo,
uvek je bilo onako kao ajde da balansiramo, ajde. Držat ću ja časove engleskog, radit ću tu porcelan, pa ćemo tako da balansiramo. To može bude jako zanimljivo kao opet neko malo mesto. Međutim, to je čim smo otvorili nekako je puklo u pravcu samo posuđa i ljudi su super odreagovali i mnogo je bilo teško u stvari na tom početku zato što prvo ne znaš šta radiš. Sve je novo. Ne znaš, mislim, ideš iz dana u dan, radiš najbolje što umeš. U tom trenutku je naša ćerka imala 1.5 godina, bila onako mala i dosta je sve to bilo veliki pritisak, zato što je taj osjećaj da nigde nisam dovoljna, da se ne dajem nigde dovoljno i mislim da to svaka mama prepoznaje kakav god posao da ima, da na poslu nije 100%, a ni kod kuće nije 100% i to te uvek grizete savest, stalno si u tom nekom. Tako je. I ti se tako osjećaš? Da, ja imam 2 dece. Onda se duplo, tako da duplo, da. Znaš, možeš misliti kad radim od kuće, to je strašno. Niti radim, niti sam sa njima, tako da... Da, pa mislim zato da, to je negativna strana ovoga. Ali dobro, mislim, kao tu smo da uradimo najbolje što umemo. Ali da, taj početak je bio poprilično dosta žrtve sa moje strane. I tako, mislim, išli svaki dan na posao, pa nam je onda dete krenulo u vrtić i onda mi se Rade pridružio. Onda je bilo mnogo lakše zato što sam automatski taj jedan veliki deo posla njemu prebacila. I tu je negdje smo odlučili da ćemo u stvari budemo partneri. Ali da, pre boje, mislim, sam isto ovo bila ja. Da, ne, samo zato što, mislim, boja je tako veliki deo boja porcelana, ali postojala boja i pre toga i onda je to nekako bilo logično prvo pitanje, odnosno nulto pitanje. Da. Meni je zanimljivo što si spomenula da sa svojim partnerom si u stvari i poslovni partner. Da li smatraš da je to prednost ili mana? Kako to sve izgleda kada je to sve pomešano i porodice i posao? Da li tu postoje neke granice i uopšte kako se sa svim tim boriš? Ja mislim da je to individualno. Sad, verovatno, kad pitate razne gošće koje su u takvoj preklopljenoj ravni, ne znam, u mom slučaju nema granica i to je ono što je teško. Ima dosta i prednosti, ima dosta i mana. Baš je miks svega toga. U stvari, kad to postaviš da je to život, mislim, to je i moj život, to je i njegov život, a to je i ono da se preklapamo, to je naš zajednički život. Sad, u tom zajedničkom preklopu je i porodica, i mi privatno, i posao. Rekla bih da je možda nama nije mnogo teško zato što imamo jedan otvoren odnos i ne znam, rokamo se, nema zadrške, ali je našim saradnicima možda malo zato što i to sam skapirala da poslednja devojka koja je nam se pridružila se timu, znam da sam je upozorila da uopšte ne obraća, proba da ne shvata ozbiljno te razgovore, zato što tu nema izbriše se, zaboraviš da si na poslu, zaboraviš. Da. Previše se sve preklapa da bi vi u tom trenutku mogli da razdvojite, kažete sad smo jako profesionalni. Mislim, pa ne znam, mislim, svaka čast onome ko to uspe, to je... Ne, mislim, to je... Ja sam imala kratku situaciju da sam i živela i radila sa svojim tadašnjim momkom i to je stvarno bilo, mislim, meni nekako čak taj deo rada bio lakši, ali ostaviti posao i otići kući koje smo i radili i živeli na istom mestu, taj deo je bio baš težak i zapravo sam tu shvatila da kao, ok, jedan deo možda može da funkcioniše u tom našem slučaju, ali ovaj drugi nikako onda nismo mogli da skrekujemo kako, zato što je prosto bilo neophodno odvojiti se fizički od nečega od čega se fizički nisi odvojio, tako da baš je... Ne znam, meni, mislim, kao, s jedne strane baš lepo, zato što oboje verujemo u tu stvar koju radimo i tu onda je, kako bih rekla, daleko više emocija ulažemo u ono što zovemo poslo. Ajde se držimo te strane, ali možda bi pametna stvar bila kad bismo umeli da utišamo strasti
u trenutku nesuglasica, to bi bilo sjajno. To bih hvala. To je nemoguće. U idealnom svetu. Da. Pa dobro, tu smo da stremimo ka tome. Naravno, naravno. Po meni je možda tu najveća prednost, pošto ja sa svojim suprugom već skoro 10 godina, iako ne radimo non stop zajedno na istim stvarima, non stop smo ili u istom prostoru ili u istoj industriji ili mislim, uvek nam se nešto preklapa i sada delimo kancelariju, mislim, on je tamo negde, ali je super strana toga svega jeste što te neko u potpunosti razume izazove s kojima se srećiš i posao koji radiš i ja sad ne moram da objašnjavam zašto, ne znam, zašto imam sastanke ili zašto moram negde da odem ili s nekim da se vidim ili ne znam, zašto si ti u ateljevu nekad kasno uveče ili tako da je to super stvar da sa nekim postoji takav nivo razumevanja da tu prosto nema, mislim, suvišno objašnjavati bilo šta. Jeste, ali to nekako dodaje na toj povezanosti. Tako je. Da pričamo sad o pozitivnim stranama. Naravno. Mislim da dodaje na povezanosti to što kažeš, na razumevanju. A i, ne znam, meni je ta vera u nešto jako bitan element. Da možemo da se razumemo, da dajemo sve od sebe za to u šta verujemo. To je sad ta lepa strana. Nekako to funkcioniše, evo, mi smo sad u 5. godini i to je super. Nekako u isto vreme, što je možda sad još možda najlepša stvar, u isto vreme gajimo i dete i firmu kao drugo dete. I stvarno imamo takav odnos. Imamo takav odnos i prema poslu i prema mušterijama i prema saradnicima i prema Boji kao drugom detetu. Imamo potpuno taj odnos i mislim da je zbog toga u stvari smo i tako i emotivni i ostrašćeni i umemo da štitimo to jako. Tako da, kao prema detetu. Mislim, vidjet ćemo kako će kad dete poraste i kad ode od kuće. Mislim, sad stalno pričamo o tome kako je firma u stvari entitet za sebe. Mi smo samo tu da joj pomognemo da, mislim, sad je prohodala, sad već malo trčkara, tako da, ali kada ona bude punoletna, znaš, možda nas firma izbaci, kaže, neće više ovih dvoje. Sad mogu sama. Pa to, mislim, vidjet ćemo. A kad smo kod tog nekog odrastanja firme i vas i svega toga, meni je, pošto sam slušala drugi podcast u kom si ti gostovala, pa su se tu pominjali neki važni datumi, pa sam htjela da te pitam da nam i ovde ispričaš šta za tebe znači 1. septembar i sad simbolično i to neko odrastanje, odlazak u školu i sve to. Mislim da ima još mnoga neka značenja za tebe, pa bi volila to da čujem. A vidiš kako se to nametnulo, mislim, znaš, to ništa nije bilo planirano, ali je lepo kad prepoznaš neku simboliku koja te prati. 1. septembra smo otvorili prvu radnju. I ja sam bila presrećna što je to bio 1. septembar. Ja sam bila kao pravi školarac koji kreće u školu, onako i nervozna i sve to. I imali smo tad baš lepo otvaranje. I to mi je, mislim, to je u stvari pravi početak nečega. Kao, nije 1. januar, nego je 1. septembar. Tad krećeš u školu, tad se svi vraćaju sa odmora, tad grad ponovo živi. Da, to je onaj lep prelazak, kao, svi su se vratili, svi su lepi po crkvi. Svi su lepi i konačno vidiš one koji su ti nedostajali. Da, a svi su sretni zato što su kao, znaš, malo negde uznuli i vratili se i još nisu onako pali kao Da, i stigneš da se zaželiš, a i opet je to kao početak i sve te neke stvari koje ti vrlo brzo posle toga dosade ili su ti naporne, u tom trenutku ne deluju tako. Pa da, ali smo tako naivno, mi svakog 1. septembra imamo isti taj. Da, i onda smo ispostavilo se da je ovaj drugi prostor koji smo, u stvari, gde smo počeli da radimo 1. septembra 2020. Iako je trebalo se desiti mnogo ranije, eto, nije. Tako da je opet bilo i onda mi je tako to pravi onako milestone, taj 1. septembar.
I onda to verovatno i kretanje u školu, kad se desi i to odrastanje, nekako je lepo. Mislim, emotivno je. Kad smo kod škole, meni je bilo najinteresantnije, mislim, studirala si kineski jezik i verovatno si bilo fascinirana kineskom kulturom i svim ostalim u vezi sa Kinom i onda mi je bilo jako interesantno što si napisala na tvom blogu, sajtu u stvari, pa u sekciji o nama, da kada si otišla u Kinu da si se jako razočarala. Šta se to tamo tako strašno desilo? To je onako baš zaintrigiralo. Pa ne znam, meni je taj period tamo, mislim sad opet, to je kao da pričamo o nekom 5. životu od danas, je u stvari bilo, znaš kad si mlada i tako imaš viziju da je svet nešto i nekako mi je bilo to dok sam studirala, sam zamišljala taj život u Kini sa svim tim vrednostima koji onako kroz istoriju ti vidiš kod njih u njihovom društvu, da je to jedno mesto, pa boga mi drugačije i možda lepše od ovog mesta gde smo mi. Onda odeš tamo, mislim, moja nekako, taj veliki nekako udarac, šamar u lice, kao gde si pošla vidjeti, je u stvari bio taj nešto što je najverovatnije odrastanje. Tu da nema nikakvih, ne znam, ideala, ne postoji ništa što je tako lepo kao što sam ja zamišljala, kao aha, vidiš sad su... Ono što je mene tada dočekalo, a opet moram sad da se ogradim, ja sam bila tamo 2005. i 2006. To znači pre 15 godina. Da. Sada je to verovatno drugačije, ne znam na koju stranu je otišlo, ali je bilo dosta brutalno. Brutalno u smislu... Realno. Opstanka. Znaš, kao šta znaš? Mislim, mi smo otišli tamo na faks, ja i drugarica, mislim, dosta ljudi je odavde tada išlo tamo. I onda kao moraš da nađeš neki posao, jer mislim, moraš od nečeg da živiš. I onda te svi pitaju, ok, pa šta ti znaš da radiš? Kako sam završila kineski jezik i književnost? A mi su bili u fazonu, ok, šta znaš da radiš? Pa kao, brate, ništa ne znam da radim. Mislim, tada sam nekako to izgovorila. I ono što sam ja videla jeste da kao su dolazili mladi iz drugih zemalja gde se kroz obrazovni sistem kombinovalo ekonomija i kineski jezik. Prava i kineski jezik. A kineski jezik je tu služio kao neki, kako bih rekla, neka dodatna veština. Znači, to nije bio nivo, to nije bio nivo gde ja sad mogu da, ne znam, komuniciram o raznim temama, ali mogu da razumem ovog drugog, a pritom sam profesionalac u još jednoj oblasti. Prosto se takav čovek tražio. Tako da mi tu nismo imali ništa da tražimo. Ali ono što je sjajna stvar i što ja nekako uporno govorim jeste da zapravo ono što mi završimo kroz formalno obrazovanje uopšte nije bitno. I to je nekako, čini mi se, ono što učimo u 21. veku jesu prava znanja, ono znanja koja kao možemo i umemo da primenimo negde, ma šta to bilo. Da li je to došlo kroz hobi ili je to došlo kroz, ne znam, večernju školu ili samo zato što nas je jako zanimalo pa smo sedeli i učili o tome i postali super zainteresovani za to i željni da istražujemo i dalje. Nekako sam sve bliže tome da formalno obrazovanje, mislim, ne sme da nas odredi. Zato što je to neka velika je zamka, jer onda ljudi ostanu u toj odluci koju su napravili kad su imali 18-19 godina i onda ti sad kažeš, ali mislim, mene apsolutno kineski više ne zanima. To je bio moj nekako most ka nečemu drugom. Uspela sam da tu otkrijem fenomenalne stvari i da steknem neka super znanja i da otkrijem taj daleki istok kao stvarno sjajnu inspiraciju na možda malo dublji način nego što bih je ovako otkrila, možda i ne. I to mi je pomoglo, to je nekako oblikovalo i moj način razmišljanja. Ali nisam se zadržala tu da kažem evo time ću da se bavim, nego sam prosto istraživala, ajde da vidimo šta tu još ima. I to je nekako ono što ja uvek pričam sa ljudima, da ne upadam u te zamke.
Mislim, znaš, samo da kažemo, ok, ovo, pošto ljudi misle da je to nekako propalo vreme, da je kao tih 4 godine fakulteta bačeno negde, ako ja se sad ne bavim time. Mislim, moralo bi da se ne složim. Da, ipak nam formalno obrazovanje daje neki kontekst i neki, mislim, to kao neki projekat koji treba da završimo za neko vreme, pa šta ćemo mi sad posle sa tim uraditi, zavisi koliko od nas, toliko i od okolnosti i tu možemo da otkrijemo neke raznorazne druge stvari. A kada kažeš tako, kad si mlad pa imaš neku romantiziranu verziju time što ćeš se baviti u budućnosti, mislim, šta da ti kažem, ja sam studirao diplomatiju, tako da te razumem u potpunosti. Mi smo čak u prvoj godini fakulteta toliko svi bili u nekim oblacima da smo imali igricu gde smo iz šešira izvlačili ko će u kojoj dalekoj zemlji biti konzul, ambasador i sve. I onda nam je vrlo brzo svima bilo jasno da nikad nećemo biti ambasadori, verovatno. Tako da... Pa opet i to je neka vrsta susreta sa stvarnošću. Tako je. Mislim, ne znaš kako to funkcioniše, pa onda kad naučiš, onda si u fazonu, možda bolje da nisam znala ni ovo, kao baš nije teško. Ali opet, s druge strane, dobili smo tu neki jako širok okvir i videli da tu postoje raznorazne mogućnosti, tako da je opet ti sa iste neke naše fase generacije svako otišao nekim svojim putem koji je onako vrlo interesantan, tako da mislim, opet formalno obrazovanje je eto kao neki framework gde ti posle smestiš ono što želiš. Ja bih voljela da nekako, ali to se ne dešava, možda je to na nama da malo utičemo na to, voljela bih da se nekako u tom formalnom obrazovanju deca i mladi uče razmišljanju. Da razmišljaju šta god, nema veze, sad si završio ovo ako se te u tom trenutku to interesovalo, ali da, mislim, taj proces razmišljanja može da se primeni bilo gde. To je ono primenjivo znanje. To fali svima, ja to vidim kod sebe nekako i stalno imam, ne znam, malo mi je žao što nekad neke stvari prosto, čak i ako me nisu interesovale, da zašto nisam malo pročačkala, jer mislim da bi mi, bilo kakvo saznanje i bilo kakvo nove informacije su super za otvaranje, prosto da ne gledamo samo ovako, nego da možemo da se izmaknemo i da vidimo zaista široku sliku iz koje dalje možemo da učimo. I onda to tako se samo gradi. Jeste, da. Mislim, ja se nadam da će se to još malo isto menjati i da će pratiti ceo ovaj napredak svega živog, pa da će se onda i taj neki obrazovni sistem malo prilagođavati sad. Imam školarca, tako da nećemo o tome. Dobro. Pa ono što je meni, mislim, potpuno se slažem sa svim i mislim da svi osjećamo kako nam nedostaje to neko životno znanje, od ličnih finansija do vođenja, dostizanja svojih ciljeva, svojih snova, nekako objektivno gledanje na neke okolnosti u životu, procene i slično. Mislim da smo svi tu nekako zakinuti zato što niko nas nije učio, mislim, osim ako roditelji baš nisu imali mnogo vremena i želje i videli da nam to fali, ali retko ko je prosto tako magičan roditelj da je dotle stigao. Ali ono što je suština, mislim da nekako kroz te izazove na koje nailazimo, onda učimo te stvari, zato što moramo da ih naučimo. Tako da jedna od bitnih stvari na koju se mi osvrćemo, mislim, u podcastu i u samoj organizaciji koju vodim je koji su to izazovi i na koji način ih prevazići u ovom slučaju u biznisu. Tako da mene zanima koji je neki, sad ne moraš da izabereš jedan, ali možda neki prvi koji ti pada na pamet, veliki izazov u vođenju boje gde si ti zapravo, koji si prevazišla iz koga si mnogo naučila. Mislim, verujem da ih je bilo mnogo i verujem da su svi oni bili korisni, ali ne znam, možda imaš neki koji bi izdvojila. Ja mislim da se te tako od sitnijih do krupnijih prosto dešavaju svaki dan. I svaki dan su to neke odluke koje prosto moraš da doneseš. Mislim, sad mi ne pada na pamet. Mislim, evo, možda ajde kad smo odlučivali kako ćemo da sledeći korak napravimo iz prostora u Zeckoj, kao kakav ćemo oblik da damo
sledećem prostoru, ali samim tim i nekom modelu posla. Dosta smo vagali tu. A mislim, opet ne znaš, ali mi se dosta oslanjamo na intuiciju. Znači, to je nešto nekako je to zvezda vodilja. To je taj osjećaj koji imamo da treba da krenemo na jednu stranu. Bilo je kao, hoćemo da modelujemo posao tako da ćemo da imamo možda malu radnju negde u gradu, a da imamo proizvodnju negde odvojeno. Ili ćemo da tražimo neki prostor gde će da budem ja, onda da imam još jednu saradnicu. To onda opet nije bilo ono što osjećamo da je najbolji način da mi komuniciramo sa ljudima. I onda je ispalo tako da smo prosto se odlučili za jedan veći format za koji, ja bih rekla, ćemo biti u potpunosti spremni za godinu, dve, ali je rizik koji smo napravili u tom trenutku, opet na osnovu osjećaja, da nismo još uvek stigli tu, ali da je bolje da sebe smestimo negde gde želimo da stignemo. Ajde tako da kažem. Da sebi damo taj okvir i kažemo, aha, pa sad nema nazad. Moramo da popunimo ove cipele koje smo stavili. Da idemo samo napred. Ali to je, svaki dan su neke odluke koje nekad meni teško padaju. Pa ih onda prebacim Radetu, a onda on meni vrati. Okej. Ping pong. Da. Ali je jako bitno da pri donošenju odluka uvek imamo jasno polje na kojem stojimo i na osnovu čega donosimo tu odluku. Znači, rekla bih da to ne sme da bude na nivou pa ajmo sad onako bez... Opet u našem slučaju ni preterana analitika, jer prosto to ne funkcioniše kod nas. Mi smo dosta kao firma, mali smo i brzi smo i možemo brzo da menjamo stvari i ja to mnogo volim i baš cenim što tu ne postoji nikakav red veličina koji kao mora da se pitaju, nego dosta je organski i ono što ljudi kad dođu kod nas, ono što vide, to je ono što mi jesmo. To je nekako kao predstava uživo. Tako da je... Pa skroz. Tako da je, u stvari to, izazovi su svaki dan, ali ako dolaze iz te jedne tačke koja je iskrena i koja je poštena, onda ja mislim da su i odluke donesene na tom nivou dobre. Baš bi da se nadovežem, zato što tačno ono što sam tada te pitam me nekako sledi. Jako mi je bilo zanimljivo kad sam slušala intervju sa tobom, jedna interesantna stvar da vi nemate neke godišnje ciljeve ili kao neke tako klasično biznis, klasično poslovni odnos prema biznisu i to mi je bilo jako interesantno jer mislim da to je moje neko viđenje ove stvari. Mislim da na taj način mnoge neke prilike mogu da se iskoriste koje možda ne bi ako bi imali samo jednu tačku kako idete ili idemo. Pa me zanima kao gde ste to završili takvim načinom rada i života, gde ste to završili, niste očekivali, gde vas je to odvelo da možda niste mogli da pretpostavite? Pa slažem se s time da je, opet, mislim, stalno se ograničavam na to da je to u našem slučaju. Jasno. Ja to vidim kao veliko ograničenje. Zato što ovo nije klasičan biznis. Mislim, ovo nije ja ću da kupim komade koje ću da preprodam, tada bih se bavila ciframa. Tada bi mi to bilo jako zanimljivo. Da se fokusiram na brojke i da idem. Ovde je nestandardno to što, opet ću se vratiti tu emociju. Mislim, čitava boja jeste oko neke emocije, jeste oko te radosti i stvaranja toga i pravljenja predmeta od porcelana, komuniciranja sa ljudima i nekako želja da im prenesemo zašto mi volimo to što radimo i šta tu nas loži i zašto je nama bitno da mi imamo tako otvorenu komunikaciju sa ljudima,
zašto volimo da ljudi dođu kod nas, zašto smo napravili, ne znam, radnju koja liči na dnevnu sobu, gde ljudi neće da idu kući. To su sve neke neopipljive stvari koje donose mnogo brendu. Koje, ja bih rekla, je daleko bitnije da se na to fokusiramo nego na novac. Zato što novac dođe kao posledica svega toga. A s druge strane, moj taj jak osjećaj je da živimo u svetu gde je sve se prevodi u novac. Sve je kupi, dva za jedan. Sve su neke tako cakice koje kao ajde da nas nateraju da kupimo. Mislim da smo previše bombardovani tim. Mislim, ja prva sam kao, sad ću ja da povučem tu jedan paravan i da probam da se sklonim od toga. Mislim da je nemoguće, ali i onda smo nekako i uzeli drugi pravac poslovanja, a to je ljudski. I ono što ja bih voljela da vidim mnogo više, mislim, ima ih. Su ljudska poslovanja, ljudske male firme koje će najverovatnije uvek ostati male da bi se održao taj tok emocija. I na kraju dana stvarno zahvalnost da mi možemo da se bavimo tim poslom, evo već 5. godinu. To je za mene najveći uspeh. Apsolutno. Tako da, odgovor na pitanje, to nas je dovelo u ovakav život gde nekako znamo da to što radimo ima smisla. Da ima, naravno, u toku jedne godine posao ide ovako, da se ne pecamo na te promene i oscilacije, nego da kažemo, ok, mi imamo konstantu koja je ovakva, pa ćemo nekako na kraju te oscilatorne godine izaći ćemo na nešto, mislim. I to je onako, nama prija taj pristup. Da pretpostavljam da su onda i komentari i feedback koji dobijaš od korisnika, mislim, meni sad glupo je da kažem mušterija, zato što je ovo skroz neka druga priča, ali od korisnika tvog porcelana, onda i to verovatno mnogo, ne znam, da te puni energijom, da je sve to na nekom drugom nivou. U odnosu na ove neke, ne znam, kažem, šoljice koje ćemo kupiti u marketu i kao... Mislim da je to jedan onako dvosmeran proces i mora da bude dvosmeran. Mi damo, oni prime, oni daju nazad i to tako ide. To je jedan krug koji je super, ali u stvari kad se izmaknemo iz posla, evo i naš razgovor je dvosmeran. Dajemo jedno drugoj i to je super stvar. Mislim da je to ono što nas zaista čini ljudima. Samo ćemo izabrati način na koji ćemo da se đoramo. Tako je, kao što postoji različiti načini da se na kraju dana dođe do novca, pa je sve stvari izbora koji ćeš izabrati. Pa jeste, i možda je taj kao kako je jedan klasičan način poslovanja, mislim da ljudi uviđaju velike mane takvog pristupa, baš zato što je dehumanizovan. Tako je. Ja vidim da nekako globalno se vraća se na čoveka i promišljanja i komunikacija i prosto mislim da se i mladi mnogo više pitaju koja je moja uloga sada u ovom svetu i očuvanju planete i mislim neke stvari koje se mi nismo mnogo pitali. Jeste, da. Pogotovo poslednjih godinu dana kad smo svi onako bili malo i prinuđeni da provedemo malo vremena sami sa sobom, pa možda nam se baš i nije svidela osoba koju smo tu upoznali, pa smo imali malo vremena da na tome poradimo. A kada već pričamo o radu na sebi i radu sa drugima, ti si takođe puno radila sa drugima i interesantno mi je isto što u timu vodiš jednu po jednu osobu i onda si njima i učiteljica i mentorka i drugarica, pa kako ti vidiš taj odnos? I ono što Milena i ja uvek pitamo naše gošće jeste šta je za tebe u stvari mentor? Tako da nam je to onako uvek zanimljivo da govor bude. Ne znam. Ne znam, to sve ide prilično spontano
I opet, mislim, ja kao, verovatno zvučim kao da ne razmišljam mnogo u životu, ali razmišljam, ali se u isto vreme trudim da mi taj kognitivni proces ne bude dominantan. Da ne opterećuje. Jeste. Mislim, neću da na osnovu toga donosim odluke uvek i više se oslanjam na intuiciju. I tako je isto za izbor ljudi koji prosto sami dođu, a isto tako sami i odu. Mislim, nema tu mnogo, mi smo takvi kakvi smo, to je prosto kao naša kuća i onda kad neko dođe i ako mu je dobro i ako je i nama dobro s tom osobom, onda krenem ja da radim. Nekad se desi prosto da ne kliknemo, imamo različite vrednosti i ja osetim da ne postoji, da kao prosto se ne razumemo. Ja mogu sad da pričam. Jer nekako naš način podučavanja je više životni, a manje specifičan u smislu vezano za sam posao. To dođe opet naknadno. Mi pričamo uvek, imamo znači 3 devojke, 3 saradnice, evo posle par godina i one su već neko vreme sa nama. I deo o kome mi stalno pričamo jeste taj životni deo, o životnim vrednostima, o odgovornosti. To je neki deo koji sam ja nekako osetila da se sa mladima ne priča uopšte i da se ne traži od njih da preuzimaju odgovornost. Pričamo o radnoj etici, o tome šta znači imati posao na koji dolaziš. Njima se ima to prvi posao i onda je to opravdano pričati o tome. Mislim, nemam druge primere. Pričamo o tome šta mi tu zapravo radimo. O tome da mi, naše stanje dok mi to pravimo je neka energija koju će neko osetiti i u konačnom dizajnu i u konačnom 3D obliku jednog predmeta, da li je to šolja, da li je to tanjir, šta je prihvatljivo, šta nije prihvatljivo. Pričamo dosta o nekim, to sam skoro nekako skapirala, da pričamo o nekim fundamentalnim stvarima koje bi trebalo ili da budu unutar porodica ili unutar nekog obrazovanja, tipa kao sad sam na faksu, pa mi razgovaramo o etici. A onda vidimo da je tu nekako samo, postoji neka svest o tome šta je, ali prosto ima veliki deo na kome to treba da se radi, ali premisa za sve to jesu mladi ljudi koji žele da postanu kvalitetni ljudi. Znači sad je moje nekako ono što podcrtavam stalno je sasvim nebitno da li si sada ovde ili radiš neki tamo posao. Ono što ti donosiš tu, to si ti sa svim svojim sistemom vrednosti, sa preuzimanjem odgovornosti, da pokažeš da želiš nešto da naučiš, da ne čekaš odobrenje od nekoga. To je nešto, opet da se nadovežemo na ono formalno obrazovanje. To je nešto što nas uče da treba da tražimo odobrenje od nekoga. Zapravo, ako imamo jasan sistem vrednosti, gde, mislim, jasan sistem vrednosti u smislu ja poštujem tebe, ja poštujem ove razlike, onda ne treba da tražiš, onda nećeš napraviti neku glupost. Prosto moraš da imaš, da si jasno sa sobom zašto si tu i šta te tu motiviše, ali da veštine koje ćeš na bilo kom poslu steći nisu limitirane samo za taj posao. Nego su široke. I mislim da nekako ljudi treba da se bave životnim vrednostima na bilo kom poslu, jer onda olakšava posao i sledećem koji će da zaposli te ljude. I onda pravimo malo bolje društvo. Mini doprinos, ali ja zaista verujem u to da osposobit ćemo nekoga da samostalno donosi odluke. Da ne kaže, ja to nisam znala, to nije moj posao. Ja ne mogu da podnesem to nije moj posao. Zato što posao nije ovakav. Posao je mislim, i nije posao 9 do 5. Mislim, ja nikad se nisam nekako zadovoljila time da sad
je posao 9 do 5, ja posle toga i šta sam, mislim, onda sam podeljena ličnost. Da. Znaš, kao sad sam neko drugi. Ne, mislim, kao ako ti protkaš sve to, to ti uopšte ti ne pada teško. Čak ti taj posao može doneti mnogo veliku radost. A ta radost je nešto što novac ne može da plati. A ta radost je u stvari zadovoljstvo postignuće. I to je ono što jasno vidimo kod male dece. Znaš, kad malo dete nešto uradi samo, ono se ozari u potpunosti. To kod njih stvarno jasno vidimo. I onda kad to vidiš kod odraslog čoveka, da si mu dao prostor da sam uradi nešto i da je zadovoljan svojim radom, ja mislim da je to u stvari onda kao, možeš da kažeš da si dobar mentor. Mislim, ja s druge strane ne mogu još uvek za sebe da kažem da sam dobra mentorka, zato što još uvek učim, još uvek sam preostrašćena. Onako dosta sam emotivna u svemu tome i onda dosta se nerviram i patim i besnim i tako. Opet je to neko stišavanje tih osjećanja, jer prosto najbolji način komuniciranja sa ljudima sa kojima radim jeste da mirno, bez ekstremnih emocija mogu da iskomuniciram šta je dobro, šta nije dobro, šta je okej. To smo uradili. Kod mene je jako bitno da uopšte nema to kao ko je kriv. Mislim da to ne vodi ničemu. Uopšte nije bitno ko je kriv. Evo, svi smo krivi. Niko nije kriv. Ali je bitno, stvarno kao konačna, najbitnija stvar je da li je taj naš konačni proizvod dobar. I šta to donosi našem klijentu, mušteriji, gostu. Da li smo njih razočarali? Ako jesmo, svi smo krivi. I nekako se stvarno vodimo time da svaki dan dajemo sve od sebe, da bi to konačno, šta god daje Boja i čime god da se mi bavimo, ljudima donelo neku radost, neku promenu. I onda u tom smislu sasvim je svejedno ko je pogrešio, ali ono što je meni bitno jeste, ok, grešimo i keramika je takva da ćeš 1000 puta pogrešiti na stvari koji si 10.000 puta dobro uradio. To je neverovatno. I nekako, ako zagrlimo to kao, to je tako, to se dešava, sve ok, ali mora da postoji volja da se uči i da se bude bolje. Jer mislim, kao bez volje ništa radimo. I meni je, jako mi je bilo simpatično, jako bih volila da prisustvujem tom događaju koji se još nije desio, nadam se da hoće u nekoj bližoj budućnosti. Pričala si kako ste hteli na otvaranju vašeg ateljeja, galerije, radionice, da sve, ja ne znam kako se to kaže, ostatke stare keramike koje si ti godinama skupljala, da imate onako jedno veliko zajedničko razvijanje toga ispred novog prostora i to bi stvarno onako deluje kao neverovatan način da se vi pozdravite sa nekim stvarima iz vaše prošlosti, a s druge strane da kao se izbaci neka negativna energija i da se to nekako, da se to što bi moglo da bude đubre zapravo iskoristi za nešto jako lepo i korisno, tako da to je nešto što je mene fasciniralo, mislim, ta ideja i kao jedva čekam da se desi, zovi nas, molim. Ja se nadam, zato što u stvari ideja je krenula od toga kad smo bili u starom prostoru i sad to je mali prostor bio i onda smo mi samo kao skupljali nešto što je škart zapravo. Mislim, nešto što pukne, a to je sastavni deo proizvodnje. I onda je Rade jedan dan došao sa idejom kao, ajde napravimo onako veliku lupanje kao porcelana. Zašto? Zato što jeste to jedan katarzični trenutak, gde prvo ljudi će da kažu, pa gde si normalan, da ja se, neću ovo da razbijem, kao ne ide. Ali kad razbiju, to je to otpuštanje u stvari šta god ti je teško, a ima i onaj kad brod kreće, pa ti šampanca razbiješ, pa kao sa srećom. I onda smo to planirali za novi prostor u Carigradskoj, međutim, nije bilo ni žurke, samo smo otvorili onako najskromnije na planeti kao super, evo prešli smo. I u stvari većina tog škarta
mislim, nešto nismo mogli da nosimo sa sobom nazad, ali mislim, to se svakako stvara. Dok ne dođe taj trenutak, mi sad radimo na jednom mini projektu komada koji su pukli, tipa tanjir koji se ovako raspolovio i hoćemo da napravimo neko kao, a nije to ni popravka za neke zidne instalacije, ali prosto da, ja imam veliki etički problem bacanja toga, jer to se ne uništava. Da. Ima sad jedna nemačka firma je radila recikliranje gline. Znači, kroz industriju, kroz građevinu, sve ono što ostaju kao sastojci, oni su to ponovo reciklirali i pravili glinu koja će da se koristi. I mislim da postoji mnogo nekih alternativnih korišćenja, a ono što ja mogu da smislim ovako u svom životu jeste to, kao ajde da nešto što ne može zapravo bude upotrebno, može bude dekorativno. Da. To može da bude zanimljiva stvar, a ovo drugo baš to stvarno ne može da se koristi, to kad prođe sve ovo, pravit ćemo neku žurku useljenja. Ja da čekam stvarno. Pa mislim da će bude zanimljivo. Nekog 1. septembra. Da, baš bi bilo... Pazi dalje ove godine, nije bitno. Jo, nadam se. Uvek će biti 1. septembra. Da, bilo bi baš simbolično da je 1. septembra, kao otpuštanje i puštanje. Da, kako u stvari je sad, možda ako se sve ovo smiri, mnogo će više značiti to lupanje i ta katarza, jer onako je veći ulog. To jest, imamo mnogo više nagomilanog u sebi nego pre. Time će taj događaj biti još veći, mislim. Da. Učinit će ga još posebnim. Nešto na što se uopšte nismo osvrnuli kroz ovo, nekako smo se malo više fokusirali na biznis, mislim, uopšte to što vi radite je umetnost koja je igrom slučaja upotrebna, koja može da, mislim, koju mi možemo da koristimo u njoj, da uživamo. I mene negde zanima kako ste se ti porcelan pronašli? Mislim, kako je došlo, zašto baš porcelan? Mislim, šta on tebi predstavlja i šta ti njemu predstavljaš? Pa, meni je bilo jako zanimljivo, koliko god mi je godina keramika bila hobi, uvek sam se tu nekako kretala među nekim glinama koje su onako dosta grublje, čvršće i nisu toliko izazovne za rad. Jer opet, nekako mi je uvek govoreno da porcelan je, mislim, to je za profesionalce. To je kao što imaš uvek nekoga ko ti pa dobro, pa ne to, pa to za to. Pa da, morala si školu samo za to, inače ništa od toga. Da, kao to se ne pipar, to je mnogo teško za rad. Mislim, zaista jeste teško za rad, ali nije nesavladivo. Opet da se vratimo na početak, to je ona disciplina. To je kao, sad ću da radim, pući će. Opet ću da radim, pući će. I to je tako trajalo. I prosto u toj frustraciji nekoj pronalaze se jako dobra rešenja i praktične i kreativne rešenja. Za mene je porcelan učitelj najveći. Ja bih rekla onako životni učitelj, zato što je na oko jako primamljiv, zato što je beo i zato što je prelep. Za rad je jako težak, zato što moraš da nekako traži od tebe da svoju veličinu, svoj ego ugasiš. I da uopšte nije bitno ko si ti sad tu, nego su bitne tvoje ruke i veština tvojih ruku. Da pratiš porcelan, jer materijal sam govori nama koji radimo sa tim materijalom, sam govori šta može, šta ne može. Ja mogu da imam neku ideju, kao sad ćemo da napravimo, ne znam šta. I okej, evo ti probaj, ja uzmem, probam, to mislim, ništa ne valja. I to se mnogo puta dešava. Mislim, ja dosta eksperimentišem i mi u proizvodnji dosta probamo novih stvari. Tretiramo materijal na drugi način, pokušavamo sa raznim. Mislim, nisu to nikakve inovacije, ali za nas jesu neki novi putevi šta možemo tu da uradimo. Ja bih rekla 80% je potpuno bez veze. A od tih 20% ima potencijala. A opet od toga možda 2% zaživi.
Tako da je i učitelji i velika frustracija koju samo treba zagrliti, ništa drugo. Mislim, zato što iz te frustracije možemo mnogo da učimo. Stalno učimo nešto kao šta može, šta ne može. I naučio me je porcelan skromnosti. Baš me naučio da budem jako skromna i da stvarno budem srećna što imam tu priliku da se ovde i na ovom mestu i u ovom vremenu bavim nečim što se, rekla bih, uopšte nekako ne priznaje kao posao, kao biznis. Ja sam nekako skapirala kad smo bili u Zeckoj, u tom prvom prostoru, jer smo bili u nivou ulice i ljudi su gledali neku ženu koja tu nešto radi. I meni je to bilo fascinantno sa tako određene nekako visine. Tako, pa to je neka žena koja tu nešto radi. Apsolutno nije bitno šta je. Ali je, u stvari, meni najbitnije što smo pokazali da ovo može da bude posao. Samo ga tako treba postaviti. I da, u stvari, u liniji toga bilo šta može da bude posao. Ako imamo disciplinu, ako imamo volju, ako ne očekujemo rezultate preko noći, a disciplina jeste taj vojnički, ja svaki dan idem na posao i ja svaki dan radim ovo bez izuzetka i dajem svaki dan najviše od sebe i onda mislim kao možda ne vidimo rezultate odmah ili ne vidimo rezultate ni posle par godina, možda kakve smatramo da treba da imamo, ali i tu je ključ tog, kako se kaže, to da mi smatramo da nama nešto pripada. Mislim, kad se otresemo od toga da nama ništa, mislim, nema šta da ti pripada. To je onako, to se meni jako dopada u ovom poslu, taj jedan zen budistički motiv koji se stalno provlači, to je to brojanje pirinča. Ti sad ideš svaki dan na posao i brojiš pirinače, to je tvoj posao. Nema sad tu ništa wow i ništa kao ja blago tebi. Ne, mislim, mi tamo metemo, mopiramo prostor, državamo ga čistim, mešamo s nekim mešalicama, oklagijamo po ceo dan, prljavi smo, od jutra do mraka, ali lepotu koju nađemo u tome je stvarno, jeste neki, ono što, znaš, ljudi zovu poziv. Ti si sebe, ja sam sebe našla tu i to je zaista za mene ono srećno mesto. I, pazi, ne bih se uopšte menjala. I mislim da kao je stvarno veliki uspeh kada nekako nađemo to svoje srećno mesto u poslu. Jer to je ona stara priča, onda posao ti ne bude više posao. Da, ima stresa, da, ima problema, kao stisnete muka, kako ćemo, šta ćemo, neizvesnost. Mislim, evo, prošle godine nam je pokazala šta je neizvesnost. I svi smo imali taj izbor, ili ćemo da kao strašno, ili ćeš opet da nekako opet ponizno staneš i kažeš okej, sad je tako i ja ću i dalje da radim koliko mogu da radim i opet ću najbolje od sebe da dam, jer onda kad sve to nekako prođe, zaslužimo da možemo da se bavimo tim poslom. I stvarno, to stvarno jeste u bilo kom poslu, je da se nekako trudimo da svaki dan zaslužimo da to radimo, jer jako brzo može da nam isklizne sve što mislimo da nam pripada i šta ćemo onda da kao, znaš, propast sveta. Da. Tako da to brojanje pirinča je sjajna stvar. Eto, verujem da, mislim, pošto tako taj krajnji proizvod deluje tako glamurozno, mislim da je vrlo bitno isto razumeti šta iza toga sve stoji. Mislim, i koliko je to i uživanja i napora, mislim, nekako i kroz ovaj podcast i sve što radimo, baš pokušavamo da damo prostor onima koji rade sve te neke divne stvari, da ispričaju i taj deo. Mislim, zato što bitno je razumeti, ne zato što će to, možda će nekoga to da obeshrabri, ali možda i treba nekoga malo da obeshrabri, a s druge strane, onaj ko u tome vidi lepotu i koga to privlači, možda je to mesto za njega. Tako da mislim da uopšte imati prostor da se iskreno ispriča priča sa svim manama i vrlinama je nešto što čemu mi težimo. Da prosto to imate prilike da ispričate to.
Pa da, zato što je ovo kao kafica i eto, znaš, nekom će bude zanimljivo, nekom neće i to je sve okej. Ali si potpuno u pravu za to da i najbolji način kako ljudi zaista nauče nešto jeste da to probaju. I to je u stvari prostor koji smo mi nekako napravili da kroz radionice dajemo ljudima mogućnost da probaju. To je da njihovo telo proba šta to znači. Jer jedno je da mi pričamo i jedno je da neko kaže aha, pa dobro, pa mislim mora da preterujem i to tako teško i naporno, ali kad dođe na radionicu i 2 sata oklagijaju, seku, buše, oni su u fazonu, a vi ovo radite svaki dan? Cijel dan. I kao, da, svaki dan se, pa to kao. I to je sjajna stvar kad nađemo način da umesto rečima nekako delima ljudima objasnimo i pokažemo, neko se baš primi tad, neko kaže aha, ja bi to. Mi onda ljude kao prosto preporučujemo škole keramike koje su se odredile da se bave time. Mi smo kao samo sample. Da, uvodni čas. Aha, znaš kao, ako ti je strava, evo idi dalje. Zato što mi se čini čak i ako je hobi, ne mora sve da bude posao, ali i ako je hobi, keramika je prelep hobi. Toliko je zanimljiv i toliko nema limite, u smislu, toliko ima različitih tehnika i različitih vrsta materijala i različitih tehnika obrade da možeš ceo život da istražuješ malo po malo bez nekog opterećenja. A s druge strane, ako se neko odluči da mu to bude posao, strava ima prostora da mu bude posao, ima internet, ima čitavo jedno polje za igranje i mislim da je to lepa stvar kad se posao prosto i ne uzme previše ozbiljno. Znaš, nego ostane kao, evo da se igramo i da uživamo u tome. Jer čim postane preozbiljno, znaš, to je onda... Da. A pogotovo kad je nešto gde možeš da budeš toliko kreativan kao sa keramikom. Pa verovatno. Mislim, znaš, možeš da budeš kreativan i kad držiš časove engleskog. Iako bi ljudi rekli kao, jao, pa da, ne, nego samo je pristup koji odabereš u stvari bitan, da se ti tu igraš, onda se vidiš i ti odrasli ljudi igraju. I njima je kao, pa šta kao, mi nismo danas ništa učili. Ja kao, da nismo ništa učili. Skriveno, da, to je najbolje. To je skriveno učenje, znaš, zato što kao i generalno svi smo navikli na onu vrstu učenja, je sad sedi, otvori knjigu, a tvoj mozak odmah kaže, ne, ja neću da budem ovde. A ako ti radiš sve što si isplanirao, a da kao taj neki formalni deo knjige se nije izvadila na 100, ti si opet svoj cilj ostvario, a taj neko kaže, super mi je bilo, a tek posle skapira da je nešto naučio. Tako da možda i to neka vrsta mentorstva, kao predlog za mentorstvo, ne znam. Da, sigurno da jeste, pogotovo što, mislim, ne znam, evo recimo mi, naš posao je takav, mi puno pričamo, puno pišemo, malo stvari kreiramo prstima. I onda je meni fascinantno kad imam priliku da nešto radim prstima, gotovo nešto tako gnjecavo i da može svašta da ispadne, kao što je recimo keramika, i onda prosto fasciniram samo sebe kad vidim, wow, moji prstići su ovo napravili, to mi je onda super. Tako da verujem da ima još ljudi koji se tako osjećaju i onda smatram da su takve radionice i hobi i sve vrlo oslobađajući i onako možeš potpuno da dođeš u kontakt sa nekom drugom stranom sebe. Ali to je lepa strana koju nekako opet su nam previše govorili da to nije neka strana. Da. Znaš kao, šta ti? To je tako obično. Ti da živiš od te strane. Da. Pa da. Mislim da, hvala Bogu, pa nekako sad dolazimo do toga, mislim, moj prvi posao je bio nešto što sam ja želela, mislim, to je bio digitalni marketing i ja sam tu mogla i da dizajniram i da pišem i da pričam s ljudima i da tako neke stvari koje ja, dok sam studirala, apsolutno nisam mogla da zamislim i onda sam shvatila samo tada kao, da sam nekome pričala, da bih htjela da radim sve ovo zajedno, prvo bi mi neko rekao, to ne postoji, drugo bi rekao, mislim, kao previše, zašto bi ti
kao izaberi jedno, zašto moraš sve? I onda mislim da taj moment da kao sad toliko možemo, i ono čime se igramo može da nam bude posao, što si nekako ti jako lepo pokazala, ali s druge strane i ono što nam je posao, sa tim možemo da se igramo, mislim, taj neki dualni odnos toga je užasno bitan, ali to je samo stvar pogleda na to. Mislim, to ono što si ti rekla, kao igrati se možeš i sa stvarima koje ne deluju tako kreativno. Da, ja mislim da je u stvari to neka poruka koju prosto i deci, a i mladima treba komunicirati sa njima, da u stvari najlepše stvari nastanu iz igre. Ali igra ne podrazumeva da nema odgovornosti. Mislim, nasuprot, igra podrazumeva najveću odgovornost. Jer, to, kako kažem, to ja smišljam pravila igre, ja sam odgovorna za svaki neuspeh. To nema kao, aha, pa on je kriv. I onda je u stvari to rekla bih, u stvari življenje života. Zato što, kao, to je moj život, to sam ja, likom, imenom i prezimenom i ajde da vidimo šta, da li ja to mogu nešto da radim i kako ću ja to da uradim. A opet i ne očekivati previše od sebe, i to zaista mislim. Zato i mi ne postavljamo neke ciljeve u poslu, ono što si me pitala kao na godišnjem nivou, više to radimo ne baš dan za dan, ali na mnogo kraćim nekim relacijama, zato što kad se zaigraš, ti možeš da odeš u potpuno drugom smeru. I ne mora uopšte da znači da kao ovaj prvi nije bio dobar, možda jeste bio dobar, ali ja nisam spremna za taj u tom trenutku, nego sa menom je skroz tamo i strava mi je tamo. I onda u toj dinamici postoji to veliko polje koje prosto ne treba bude zanemare. Tako je. Pirinač. Pravo tako. Pitanje koje uvek isto tako volimo da pitamo naše gošće pred kraj našeg druženja jeste, mislim, ti si sad već toliko toga rekla i puno interesantnih poruka si poslala i za naše slušalce koji još nisu ni u preduzetništvu i koji se još uvek traže znači ono što pitamo jeste koja je tvoja poruka za nekog ko bi želeo da krene u neki svoj biznis i nekim svojim preduzetničkim putem. I još jedno pitanje koje imamo jeste šta ti sada čitaš, slušaš, da li postoji neka knjiga ili neki podcast ili prosto nešto na što si naletela i da je to na tebe onako ostavilo baš jak utisak, pa je onda to nekako u skladu sa tom tvojom porukom što može nekome da koristi i da ga uputi na neko drugačije razmišljanje i slično. Mislim da je to kao osnova preduzetništva, jeste da preduzmeš. Ne može da se teoretiše i da se sedi kao ja bih ovo, a imam takvu ideju. To ne funkcioniše. Mislim, ne znam da li možda bih se upustila i u neku drugu vodu ranije, ali baš zato što je keramika takva, kao ti moraš da uradiš nešto da bi video da li to funkcioniše, tako je za bilo šta. Odeš, testiraš, probaš. Mislim da će to svako ko je pokrenuo nešto, da je prosto odgovor uvek isti kao. Odeš i probaš, ali taj, kako kažem, pre tog prvog koraka je u stvari najbitnija stvar, taj predkorak, zato što on je nekako sumira sve tvoje strahove i sve tvoje nesigurnosti i ono kao, gde ću ja? Sad je to verovatno onaj model ako uspeš da utišaš te glasove ili ako ima neko da te gurne. Znaš, kao mama ptiće što gurne. Ali ja ne umem da letim. Mislim, kao vidi umeš. Tako je, mislim i ovo. Ono što sam pre par godina otkrila jeste da u stvari najveća neka znanja dolaze iz, kako se to kaže, nekih oblasti koje nisu direktno vezane za preduzetništvo, za biznis, jer tu će ljudi da pričaju svoje priče i modele koji funkcionišu njima. Mislim, sa moje strane. Ja bih rekla da prosto ljudi treba da čitaju književnost
Zato što je i osnova nekog posla, jedan veliki deo je taj međuljudski odnos, jeste ta psihologija. Prosto moraju da žive život, nezavisno od toga, da gledaju da nekako kroz iskustvo stiču znanja koja su primenjiva u stvarnosti. Aha, vidi, ovaj nešto hoće da me prevari ili nemam neki osjećaj da treba da idem tamo, daj da ipak verujem sebi da idem na ovu stranu. Ja ne znam, idem da pitam da li neko ima da mi pomogne ko je već prošao kroz to, kao kako se ovo radi. Zato što mislim, sve što mi radimo je neko već uradio pre nas. Samo treba da nađemo ko je to i da pitamo kako se to radi. A ako ne uspevamo, pa odemo, probamo, pogrešimo. I da ne odustanemo u tom procesu probe i pogreške. Još nešto je bilo. Pa od podcasta ili ti nekih novih knjiga, pa na mene je jedino šljaka Seth Godin. Ja njega jedino razumem i nekako mogu da u potpunosti osetim o čemu on to zapravo priča. I jako mi se dopada zato što priča o životu. Ne drži se biznisa striktno, nego priča o životu, priča o prosto, znaš, kao, mi smo tu, živi smo, i treba da saznamo što je moguće više iz raznih oblasti i da pokušamo, radimo ono što mislimo da kao sada treba da radimo. Ja bih samo tu dodala ono što ljudi, ne znam, možda zaborave. Opet isto to kao disciplina i rad i stvarno pristup poslu u potpunosti, a ne kao sad ću malo da probam. Pa, mislim, probat ćeš svakako, ali da si spreman da radiš. Pa da, ali na to mislim, da kao taj pristup, ajde da malo, da stavim mali prst, ali neću celu nogu i onda... to, ali znaš kao da se posvetiš, da se posvetiš tome i da ne tražiš prečice. Eto, to je, znaš, kao, iz mog iskustva je taj najlepši put je onaj hardcore. U potpunosti ideš i to, znaš, nema sad kao, sad ću ovde da kao, presklopim ove dve stvari, ne, nego da ideš kako treba, na suvo sve. I teško je i mukotrpno, lepo, nagrađujuće, znaš, nekako kao i život. I ne treba bežati od tih ružnih stvari, od napornih stvari, od kao, znaš, nekako samo zapamtiti šta smo mi bazično kao ljudi. Kao ljudsko biće, šta nas čini. Kao čini nas malo i fizički rad, malo i mentalni rad, malo i emotivni deo. Ne ići samo na jednu stranu, jer kao to jednostranost nije dobra i nije u našoj prirodi. Tako da prilično basic. Treba se toga setiti, mislim, nije to tako, zvuči jednostavno, ali treba se toga setiti i o tome pričati češće. Pogotovo kad se upetljaš sa biznisom, pa sa brojkama, pa sa ovim, pa sa ljudima, pa sa svim svačim. A meni je bilo interesantno što si spomenula književnost. Šta te od književnosti radi? Pa ja čitam. To mi je onako strast. Pa svašta čitam, evo što sad ovde imam. Da, dobila sam na poklon neku knjigu nekog Japanca, pošto sam sad u svemu ovome uzela da učim japanski, to mi je kao ventil. I baš zato što sam tako blizu bila kroz Kinu, a u stvari su to kao apsolutno dva različita sveta, imaju neke dodirne tačke, jezik im je potpuno drugačiji. Meni je to dobro mentalna vežba, učenje jezika. Zato što mi je neka matematika i neko mapiranje koje ima svoje zakonitosti i to mi je jako zanimljivo da otkrivam zakonitosti nekog jezika. A sad kao japanski nešto apsolutno za mene nelogično, ali polako. Da, čitam nekog Suetsu Yanagija. On je bio tip koji je početkom 20. veka u Japanu se izborio za kraft pokret. To jest, onako, da govorimo ovim modernim jezikom. Znači, za zanatlije da se formalizuju, da se priznaju. On je sa još nekim ljudima otvorio taj muzej
Craft Museum u Japanu. Ima fenomenalne eseje, piše o procesu izrade koja je u skladu sa prirodom. I to je jedna tema koja je meni kreativno jako zanimljiva, a to je to upoznavanje materijala i to poništavanja sebe kao individua, jer zapravo mi nismo bitni, zapravo je to onaj samo da onaj neki, kako bih rekla, snaga prirode prođe kroz tebe i da ti stvoriš nešto što će ljudi koristiti. I meni je ta praktična strana u svemu jako bitna. Čitam Paula Austera, njega uvek volim da čitam, to mi je nekako fascinantno da je taj čovjek živ i da kao živi tu, s druge strane planete u komšiluku i da kao takav čovjek postoji. I sad sam nekako otkrila neke klasične filmove koje nikad nisam gledala i tako sam bila kao, pa ja sam sve ovo propustila. Tako da sam sad kao uveče, iako sam umorna, nekako kao sad ću gledam Godara i Trifoa i tako. Da prosto kao, jer to nikad nisam ranije, nikad nisam gledala. I sad mi je tu zato što u stvari je to jedan jezik koji je univerzalan. I onda može da se primeni bilo kad i bilo gde, ali ne treba da se kao nekako zakačimo, znaš, za jedan model, jednu stvar, nego istraživati kroz, ne znam, književnost, umetnost, biznis, čitati, ne znam, kako se zove, putopise, kao, znaš, gledati, prosto akumulirati mnogo nekih impresija i znanja, jer onda smo mnogo bliže da nekako, ne znam, možda nađemo neki svoj glas unutar svega toga, da što jasnije iskomuniciramo ono što imamo potrebu da iskomuniciramo. Što onako više sastojaka natrpamo, bit će bolji koktel na kraju kad se sve to... Jeste, zato što mislim, mnogo smo bliže da razumemo ljudsko biće, jer ipak svi komuniciramo sa ljudima, znaš, ne komuniciramo sa kao stolom ili... Ali moramo da razumemo čoveka, što je meni nekad jako teško, ali zato čitam. Kao malo da naučim. Divno. Eto. Ja, pa hvala ti, ovo je baš bilo prelepo. Ja, pa hvala vama. I dosta duže nego što smo planirali. Ja se nadam da tebi nismo mnogo pojeli nekog vremena koja si planirala za nešto drugo, ali meni prosto bilo žao da uopšte razmišljamo o vremenu s obzirom na to koliko je sve bilo lepo i prirodno i tako je teklo, tako da stvarno hvala ti za vreme koje si izdvojila za nas. Hvala vama. Ja uvek tako kao, ako kliknem mogu da pričam jako dugo, kao što je sad. Imala sam još bila sam gost na nekom isto kao podcastu, koji isto traje nešto određeno i mi smo to, ali ja uopšte ne znam gde prođe to vreme, a sad ako me pitaš, ili ako pitaš moju ćerku, ona će kaže, ali mama uopšte ne voli da priča. Pa divno. Tako da, ja sam uživala, hvala. I mi smo uživali neizmjerno. Hvala ti puno, Bojana. Vidimo se, svratite kod nas na neku radionicu sad kad ponovo budemo krenuli. Hoćemo, obavezno. Prosto da